Gospodine gradonačelniče, smatram izazovom svaki razgovor sa vama, jer pokušavam da ovom narodu prenesem vaše brojne aktivnosti. Ali evo, iskren da budem, veoma teško pratiti vas dok sam čekao na razgovor sa vama. Imali ste nekoliko sastanaka u seriji. To je jedan deo, ovo je naš lokalni pirotski, i drugi da vas ima i u relacijama koje su srpske. Juče, brzo vam je prošao odmor i juče ste već bili na upravnom odboru NALED-a, pa će to od toga da pošle? Pa aktivnosti su brojne u Pirotu i tokom cele godine i tokom leta. Trenutno pravimo analizu šta se radi od građevinskih radova, šta se završava, šta tek treba da počne. Ja mislim da će građevinska sezona što se tiče Pirota biti više nego uspešna i da sve ono što smo zaplanirali da će biti završeno do kraja građevinske sezone. Kad kažem kraj građevinske sezone, tu podrazumevam polovina ili kraj novembra. Tada otprilike se završavaju građevinski radovi. Neki su u toku, neki su završeni, neki će početi sledeće nedelje. I ja mislim da ćemo sa vama iz medija obići nekoliko gradilišta možda već sledeće nedelje ili u prvoj nedelji septembra. Neki gradilišta će početi u septembru. Tako da mislim da možemo da budemo zadovoljni. Pored toga ima naravno i puno drugih aktivnosti. Juče sam bio na upravnom odboru NALED-a. Vi znate da je iz NALED-ove ekipe, iz upravnog odbora, da su dva člana postali ministri, da je Ana Brnabić postala ministar za lokalnu samoupravu, a da je Branislav Nedimović postao ministar za poljoprivredu. I upravo smo razgovarali o tome koga da kooptiramo do sledeće skupštine u aprilu, koja će biti izborna, da nastavi da radi u upravnom odboru, ko bi zamenio predsednicu Anu na tom mestu do Narodne skupštine. I druga važna tema je bila oko proslave 10-godišnjice NALED-a, koja treba da bude održana 6. septembra u Belom dvoru. Tako da su to novosti iz NALED-a, što se kaže. Nisam slučajno pomenuo NALED. Vi ste u dva mandata član upravnog odbora. Iz NALED-a je Ana Brnabić kao predsednica NALED-a postala ministarka, gospodine Dimović takođe, inače vaš kolega gradonačelnik, što pokazuje koji ima vrednost NALED i koliko je NALED u proteklih 10 godina uradio, da tako kažem, ili utroput Srbiji u mnogim oblastima, to vi dobro znate. Pa i u prošlom upravnom odboru u kom sam bio je i gradonačelnik Kruševca, koji je ubrzo posle toga postao ministar odbrane, tako da nije prvi slučaj da iz NALED-a postaju ministri, što je samo dokaz da NALED okuplja dobre ljude i da nije lako ući u upravni odbor i da je upravni odbor otprilike probrano društvo iz lokalnih samouprava, iz privatnog sektora, iz privrede i iz nevladinih organizacija. Trenutno je sa mnom u upravnom odboru direktorka Gorenja, direktor Helenika Srbije, odnosno Coca-Cola, direktor SAP-a i direktor Gomeksa, pored mene koji sam jedino ostao iz lokalnih samouprava, jer je gradonačelnik Novog Sada napustio i gradonačelnik Sremske Mitrovice postao ministar, tako da ćemo birati dva nova člana iz redova lokalnih samouprava i još jednog iz nevladinog sektora. NALED je poprilično jedinstvena organizacija na nivou Srbije, okuplja javni i privatni sektor i nevladine organizacije, uspostavlja dijalog između njih sa prvenstvenim ciljem, odnosno sa ciljem koji je u fokusu, a to je porast privrednog ambijenta i bolji ekonomski razvoj Srbije. E sad, pošto pominjamo NALED, sledeća tema koja je jako bitna, o kojoj smo vi i ja razgovarali i gde ste vi reagovali, ne samo vi, već i mnogi drugi gradonačelnici, to je ona najava novog načina finansiranja lokalnih samouprava. Međutim, sticajem okolnosti ili sticajem srećnih okolnosti, za ministarku je došla Ana Brnabić, čije učenje ili čija filozofija ili čija misao je na neki način misao NALED-a. I Ana Brnabić je reagovala na način koji je pozitivan po gradove i lokalne samouprave, tako da neće biti 50-50, već samo za 3% se smanjuje. Što je na neki način dokaz, još jednom moram potenciram, načina na koji se razmišlja u NALED-u. Dobro, nije to samo... Pravite li vezu između jednog i drugog? Pazite, ja mislim da je pritisak nevidljiv
za javnost bio veći na vladu i premijere ministarstva financija nego što to ljudi vide da i na jednu i na drugu stranu i da se zakon usvoji ovakav kakav je predviđen i da se zakon ne usvoji. Ja sam bio jedan od glasnog govornika protiv tog zakona na svakom mestu i na svakom koraku, jer sam zaista mislio i mislim i sada da bi u mnogome zaustavili razvoj lokalnih samouprava, bez obzira što neki ekonomisti kažu da bi se to nadoknadilo kroz porez na imovinu ili kroz povećanje transfera. Ja sam zagovornik da tamo gde se novac stvara, da tamo najvećim delom i ostaje. Dakle, ne morate vi iz Beograda da nam dajete povećene transfere, nego nam ostavite ovde, ostavite deo onoga što se ovde zarađuje. Dakle, kada Piroćanac primi platu, 80% od poreza na zarade ide u lokalnu samoupravu, što je potpuno normalno, a ne da uzimate vi iz Republike pa da nam dajete transfere. Prilično sam zadovoljan i ulogom NALED-a i ulogom stalne konferencije gradova i opština u odbrani interesa lokalne samouprave. Nisam zadovoljan mnogim gradonačelnicima koji su savijali glavu i ćutali. A sad će imati koristi? U kuloarima su pričali protiv zakona, javno nisu smeli. Nisam zadovoljan mnogim poslanicima koji nisu smeli da zucnu o najavi novog zakona. Ali se institucija kao što je stalna konferencija, predsjedništvo stalne konferencije, skupština i NALED pokazali da su dobro procenili i jedna, možda se reći sad, jedno zadovoljstvo što je zakon izmenjen tako kako jeste, to su više kozmetičke izmene nego prave izmene, mada ostavljaju prostor za nove izmene jer najavljuju da će sledeće godine ponovo raditi na izmeni zakona o finansiranju lokalnih samouprava, pa ćemo videti šta će biti. Ovako sad kako jeste izmena zakona, Pirot će izgubiti 30 miliona dinara, to je ništa u odnosu na najavljenih 350-400 koliko bi bili kratki i mislim da ćemo budžet za 2017. godinu skrojiti da bude ponovo razvojni. 6. je godišnjica 10 godina NALED-a i verujem da će tada sve ovo što se do sada radilo na jedan zvaničan način biti afirmisano, a niste li osetili u jednom trenutku da je između Ane Brnabić i premijera bilo nekog raskoraka i da je premijer prihvatio stavove Ane Brnabić oko finansiranja? Pa ja to ne mogu da pričam, to ne znam, to se dešavalo dosta velikom brzinom. Rekla je i meni i nama da je poprilično iznenađena pozivom... Znam da ste bili u kontaktu s njom, zato pitam. Da je poprilično iznenađena pozivom da preuzme ministarsku funkciju u vladi, da se to desilo dosta u velikoj žurbi, da je ona to prihvatila i ja joj želim da uspešno radi na toj poziciji. 6. septembra ćemo, kao što ste vi napomenuli, rekli, slaviti 10 godina NALED-a u Belom dvoru. Mislim da će biti dosta lepa proslava. Ja se potruditi da i vi iz pirotskih medija budete na toj proslavi. Biće tu puno i ambasadora i diplomatskog kora i predstavnika vlasti i ministara aktuelnih i bivših. I mislim da će biti lepo na toj proslavi. NALED ima čime da se pohvali. 10 godina borbe za razvoj ekonomije u Srbiji u teškim uslovima nije malo, od uvođenja novog zakona o planiranju i izgradnji, novog zakona o građevinskim dozvolama, borba protiv sive ekonomije, sertifikacija opština sa povoljnim ekonomskim okruženjem koja je postala i regionalno priznata, mnogo toga je NALED pokrenuo, izdavanje sive knjige gde stalno upozorava ministarstva i institucije na lokalnom i republičkom nivou, šta treba otkloniti od prepreka da bi se bolje poslovalo. Dakle, ima o čemu da se priča. Vraćamo se na lokal. U Pirotu, u slobodnoj zoni, će biti jedan izuzetan događaj, a ime dolazi šejh Muhamed Al-Zaroni, direktor slobodne zone Dubaja, najbolje slobodne zone na svetu, a vi ćete danas u 14 časova primiti novinara Financial Timesa. Zna se o kakvoj se instituciji novinarskoj radi, tako da spojimo ova dva događaja. Danas u 14 časova će biti globalni komercijalni direktor, kako oni zove tu poziciju Financial Timesa, odnosno dodatka Financial Timesa koji se bavi stranim direktnim investicijama. To je drugi dolazak ljudi iz ovog magazina. Pre godinu dana je bila urednica za ekonomske oblasti Courtney Finger, što pokazuje da je Pirot već i u fokusu
nekih evropskih listova. Ne treba trošiti reči kada se pomene Financial Times, nije lako biti tačka interesovanja tog časopisa, a predsednik Svetske organizacije slobodnih zona i direktor slobodne zone Dubaje je trebao da dođe 8. septembra, odložio je dolazak do daljnjeg zbog nekih drugih obaveza, ali je to za nas takođe dosta zanimljiva poseta. Ako se hvalite da ste dobri i ako samo to vi radite, to već postoje malo izlišno i ljudima neubedljivo, ali ako imate interesovanje sa strane, ne samo iz Srbije nego iz inostranstva, onda je to već dovoljno dobar dokaz da zaista dobro radite. Tako da dolazak novinara iz Financial Timesa i dolazak predsednika organizacije slobodnih zona u svetu i direktora slobodne zone Dubaju u Pirot jeste veliki događaj za naš mali grad. Još jedna evropska stvar, evropski događaj, to je da će Pirot biti domaćin lokalne ceremonije promocije nagrade Evropske unije za studiju zaštite sela Bostuša. To će biti od 27. do 31. Još jedan izlazak Pirota u Evropu. Da, u kratkom vremenskom intervalu mislim da će se dogoditi puno lepih stvari vezano za Pirot i oko Pirota. Dobitak nagrade za koju je pre svega zaslužan Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša jeste takođe veliki događaj za nas. Prezentacija sela Gostuša u evropskim razmerama i dobijanje nagrade za kulturno nasleđe Evropa Nostra koje se desilo pre par meseci u Madridu je podiglo dosta interesovanje za kulturno nasleđe Srbije i naše kraja. 31. avgusta će biti svečano dodalo u Domu kulture gde očekujemo takođe visoke zvanice i nekoliko ambasadora i najavljen je Michael Davenport, ne znam da li će doći, bilo bi nam drago da dođe. Biće sekretar komisije, Evropske komisije Evropa Nostra prisutan. Tako da je to takođe jedan događaj za nas dosta lep. Očekujemo u narednom periodu u utorak, sredu i posetu kanadskog ambasadora, a za kraj septembra je najavljena i poseta argentinskog ambasadora, tako da su to diplomatske veze koje sigurno mogu da se pretoče u nešto više kad je Pirot u pitanju.